O, meni jada najljepša, ja sam skoro rekao da mi jada najljepša. Da. Jeste lepo, ali ne znam, ja ne volim ta mesta gde ima ljudi. Pa nema tu mnogo ljudi, ja kralj, pusti, to ti je tako napravljeno da je kad je puno preko dana ti ne osjećaš nima. Ima veliko mesto. Veliko mesto, da. Bila sam tu sa ono... Tako da mi je taj šeki šek lijepi najljepši. Da. A ovako? Kako mi šo? Evo sad, na primjer, kažeš ženi, ajmo negdje. Zavisi, odemo na Košutnjak, odemo na Adu, odemo... Kako mi se dobro kosao. Svaki dan skoro odemo neće. Kao da sam bila kod frizera. A najviše volim sa njima da idem, znaš? A ne. Najviše volim s njima, ne da sad odem s drugom nekim. Ne volim na kafu da idem. Sad najviše s njima volim na kafu. A? Po kraju. Po kraju me svi znaju, upoznali me svi za 20 dana. Svi o kraj kraju, svi me znaju. Kunem ti se bolom, svi, znači sve gore po ono, po Vidikovcu me znaju. Od prodavnice, od trafike, do mesare, do svi. Za 20 dana me upoznali. Tako da taj, ne bi nikad se iselio od ozgo sa Vidikovca. Malo profesorka pevanja živita. Pa ajde, malo ću. Ali Šeke Šejk mi je top za kafu ljeti. I uveče je dobar. Kafu, jao, Bože. I je slatka, malo.